prvi rival u kvalifikacijama reprezentacije Portugala, šampion Evrope. Na startu odmah i privilegija, ali i veliki pritisak. Naravno, mislim da će biti stvarno za nas jako teška utakmica i jako bitna. Jednostavno, prva utakmica u kvalifikacijama na svakom šampionatu je mnogo bitna. Mislim da će biti veoma važno da otvorimo ove kvalifikacije na pravi način i mislim da ćemo dati sve od sebe, da se potrudimo, da mi sa stručnim štabom da pripremimo utakmicu na najbolji mogući način i da predstavimo Srbiju u najbolje moguće svetlo. Selekcija Portugala je zaista jedan sjajan skup i mladih, talentovanih igrača, iskusnih. Ti si već imao prilike da igraš protiv Ronalda, ali on nije jedina prednja. Kako uopšte doživljavaš ovaj tim Portugala po imenima? Deluje još bolje nego onaj tim koji je osvojio titulu pre 4 godine. Jeste, stvarno imaju dosta kvalitetnih igrača, dosta individualaca za koje mogu da promene meč u svakom, da promene tok meča u svakom momentu, ali jednostavno mi moramo da verujemo u sebe, u naše kapacitete, u našu ekipu, da verujemo u naš timski duh i samo tako da, mislim, samo tako možemo da idemo napred. Kao što je jedan kolega već konstatovao, u prethodnim ciklusima kvalifikacija ispostavilo se da je taj početak najbitniji. Kada smo dobro počinjali, završavali smo na mestima koje vode na velike prvenstva. Kada smo loše počinjali, do poslednjeg kola matematika, digitron. Dakle, ova utakmica u velikoj meri može da odredi dalje tok kvalifikacija. Jeste, ali ja iskreno i ne dajem toliko važnosti statistici, ali jednostavno, kao što sam rekao, da je mnogo bitna utakmica, dobar rezultat protiv Portugala, ali mislim da može da mnogo samopouzdanje ekipi za dalji tok kvalifikacija, tako da se nadam dobrom rezultate u Portugalu. I da prokomentarišemo grupu, pored Portugala i Srbije, tu je selekcija Ukrajine, tu je Litvanija koju dobro poznajemo i Luksemburg. Pa jedna, mogu da kažem, teška grupa je jednostavno Portugal i Ukrajine dve jako kvalitetne reprezentacije sa kojima ćemo verovatno da se borimo za plasman na Euro, ali svakako ne treba podceniti ni ove dve ekipe. Jednostavno, svaka tri boda, svaki bod je bod i svaki bod je važan i može biti odlučujući, tako da mislim da moramo ući u svaku utakmicu maksimalno oprezno i maksimalno skoncentrisano da odradimo posao na najbolji mogući način. Da li je za selekciju Srbije jedini adekvatan rezultat plasmana prvenstva Evrope? Pa to je naš jedan glavni cilj u ovom trenutku. Mislim da je to želja svakog igrača i svakog člana stručnog štaba i mislim da je to želja cele nacije i mi ćemo odraditi sve što je danas, mi ćemo dati sve što je danas da ostvarimo taj cilj. Nikola, hvala.